mi je nešto čudno kad se setim tako, znači kad sam bila mala. Sve imam neki osjećaj ko da se nikad nije ni dogodilo. I to što se kao sećam. To su sve neke gluposti. Šta hoćeš od mene? Šta hoćem? Pa što si došla? Stvarno ekspre igraš. I ti ekspre igraš. Ali on njega voli. Šta mu prevoliš? Jebo bi te na kjecave, pičku. Mu, mišljava ću ovu porodicu, eto šta ne.